nešto nesto. Bađo, zabacivaj sad dok su ovi u vodu. Dobra voda, ej. Ovo je fantazija. Čekaj, ne ljulja upašti s ovim telefonom u vodu. Treba sam te dole, vam. No, no. Dva i po kilometra. Ej, dole je, dole je! Moraš mu na punisku boču ide. Imam onaj jedan, ovaj drugi, ovaj step se može kukuju i... Trči sada, ali možeš tako.